smo poje. Za moj ukus, kreštavo je! Родна поля. Вручина е била боля. Гле богато родно дрво. Сигурно е пуно црева. Баш нам живот пуно пружа. Више трња него ружа. Dobro nam je ovde biti. Treba ceo svet promeniti. Sve je odraz Božje volje i ne može biti bolje. Ako život smeta, grebe, menjaj sebe. Dobro, idem da se promenim.